Crveni krst jer tim odlično saradnju sa svim školama. Ovog puta učenici osnovne škole 8. septembar dolaze u posetu Crvenom krstu, gde će se družiti sa našim volonterima i imati jednu radionicu na temu šta znaš o Crvenom krstu. To je radionica koja spada u promociju humanih vrednosti, tako da ćemo se sada sa njima družiti, učiti i... Ono što je posebno interesantno jeste da deca vole ovakve teme i pretpostavljam da imate zaista pozitivne iskustva od ranije. Kako deca reaguju na takve stvari? Pa deca su uvek srećne i kad dolaze i kada mi idemo kod njih u školama, kada obilazimo i kada naši volonteri držite radionice, tako da su uvek ta druženja lepa i sve akcije sa decom su uvek uspešne i lepe akcije.